To je istina. Uh e, sećam se kada su mi javili da da treba da idem tamo na, na pozemicu. Pre toga uopšte nisam čuo za taj klub. I sada bilo je teško napraviti tekvok i otići toliko dole samo da bi igrao. I ništa ja sam odlučio da odem, porađao sam tabelu, oni su bili zakucani na poslednjem mestu i onda sam došao tamo, posle 3 dana je bila utakmica. Pre nego što je utakmica dovela, ja sam došao upoznao direktora. I on je bio onako jako srećan što sam došao, ja sam sam rekao, ne vrenite ništa. Prva utakmica, dobijemo 2-1, dam gol, drugi, i tad smo krenuli da, da idemo na gore.